malo na vedrije teme. Kakva je situacija sad sa tobom i Sanom Nikolić? Nekako to je nezaobilazno. Stalno se spekuliše da su u dobrim odnosima, da li niste? Pa znaš šta, mi smo stvarno... Mislim, ja to uvek kažem, ono, ja sam, meni prva asocijacija na Anu je Tara i to je nešto što, ja kažem, Bogu hvala da imamo takav dar od Boga i toliko lep i prosto to je nešto što nikad neće moći da pokvari naše međusobne odnose i to je ono što će ih uvek održavati lepi. Šta bi naveo kao njenu najveću vrlinu ili manu? Pa vrlinu, što je prosto neko ko... je zaista iskren do besvesti, nekad to možda i u savremenom društvu i nije dobro, a možda bi to isto i naveo kao manu. Simpatično je što kaže često da si detinjast. Da li to znači ako se promeniš da možda dođe do pomirenja? Pa ne, vidi, nikad se mi nismo mi u nekoj svađi, pa da sad tu treba nešto da se desi da bi se pomirili. Detinjast u nekim slučajima svakako jesam. Ja prosto tako živim i to je neki moj način života, ali svakako taj odnos će uvek biti dobar. Da li možda planiraš da radiš neke pesme za nju? Pa vidi, znaš da je saradnja na labilnoj odjeknula ludila. Da, zašto da ne, ali kažem ti, baš smo pričali pre intervjua, znaš, ja se trudim da sve bude potpuno prirodno, autentično i iskreno i da se, ja prosto ne radim po principu u konobara da neko naručuje pesmu ili pevača u kafani, nego prosto, znaš, kada se desi zaista to gde neke energije mogu da se poklope, zašto da ne. Evo već kad smo kod ljubavi, kod svega, kakav je tvoj trenutni emotivni status? Pa mogu ti reći, ja sam zaljubljen, imam ćerku koja mi je najviše na svetu znači, pogotovo kao neko ko je naš sveže izašao iz pritvora i neko ko zaista ima osjećaj da treba da nadoknadi tu ljubav i onako neko sam bio, unutra sam bio svestan koliko mi ta ljubav zaista fali i koliko je ta ljubav bezuslovna, iskrena i koliko mi ona daje energiju i motiviše me da u životu onako radim i da radim dobre stvari. Ali ako mislimo prema ljubavi ženi ili devojci? Pa ne, status je sada onako, status quo. Trenutno mogu ti reći da se više posvetio sebi, ćerci i poslu, što ne kaže da nekad u budućnosti se to neće promeniti. Jel bi smeo, neku Anu da upoznaš sa, kad bi našao neku novu devojku da je predstavio? Zašto da ne? Projekti na kojima trenutno radiš, znam da se mnogo toga krčka. Da, radim, zaista radim puno, radim na jednom jako zanimljivom projektu, imam jednu mladu izvođačicu koju sada završavam album, koji će izaći u okviru Balkatona. Potpuno nova, apsolutno neviđena do sada, neki sledeći ja, bukvalno u nekom ženskom maniru, devojka koja potpuno sama pravi sve, komponuje, piše tekstove, radi, jedan neverovatan talenat. Nju smo onako spretno skrivali od svega da prosto kad dođe taj dan da izađe u potpunom sjaju. Radim na svom albumu, moj album je nešto što sam doneo iz pritvora, tamo sam napisao 20-ak nekih pesama od kojih sam izabrao 8 pesama koji će izaći na tom projektu. Pesme su apsolutno autentične i sve pričaju tu neku priču koja mi se desila. U okviru toga radim jedan zanimljiv projekat koji će biti u nekom serijskom formatu, musical serija, gde će se naći dosta nekih naših ljudi iz filmskog sveta i gde će biti ceo taj projekat prožet sa novim pesmama sa albuma.